Hvala pastore Ross, dobro jutro svima. Drago mi je što vas vidim, a želim da pozdravim i one koji nas gledaju preko videa. Dobijam mailove i komentare od ljudi koji nas gledaju širom sveta. Neki gledaju program direktno, a neki ga snimaju i gledaju ga u neko pristojno vreme u toku dana. Svakako im se zahvaljujem i mislim na te ljude koji nas gledaju preko videa. Danas ćemo malo drugačije raditi. Imaćemo 16 prezentacija i bit će tu jako dobrih stvari. Govorit ćemo o periodu od 1000 godina, o znaku tri šestice, a ponovo ćemo govoriti i o Isusovom drugom dolasku. Govorit ćemo i o anđelima i o mnogim podacima iz Biblije koje se odnose na proročanstva. Večeras, odnosno negde svakako veče, odnosno ovoga jutra, a inače mi smo se do sada nalazili uveče. Umesto da odgovaram na pitanja, danas ću sa vama podeliti svoju ličnu životnu priču. Neki od vas su već čuli ovu priču, pa ću tražiti od vas da se molite dok ja ovo pričam. Ako hoćete da odremate, samo sklopite ruke u molitvu i ljudi će misliti da se vi molite, a u stvari dremate. Ovo radim zbog toga što želim da uzdignem Hrista i da ohrabrim ljude. Toga što ako je mogao da dopre do mene, onda će moći da dopre do svih. Ovu svoju priču sam podelio pre nekoliko godina na jednom hrišćanskom skupu. Jedna učiteljica mi je rekla da bih mogao o tome da napišem knjigu. Ja sam rekao da to ne mogu da uradim, ali ona je insistirala, onda sam joj ja rekao pa ja ne umem da pišem. Ona mi je rekla, ti to snimi, a ja ću napisati. Ubedila me da to snimim i ona je napisala knjigu. Knjiga je sada prevedena na mnoge jezike i prodato je oko pola miliona primeraka. To je priča o mladom čoveku koji je svoj život posvetio Gospodu. Knjiga se zove Najbogatiji čovek iz pećine. Tu sam opisao put kojim me je Gospod proveo i ova knjiga je zapravo već stara 30 ili 40 godina. Sada bi već trebalo da napišem novu knjigu. Svi u svom životu žele da budu srećni. Mnogi misle da sreća dolazi od fizičkog uživanja, bogatstva, lepote, popularnosti i zbog toga mnogi ljudi prolaze kroz život nezadovoljni onim što imaju. Ja sam shvatio da sreća ne potiče od takvih stvari. Ispričat ću vam o svojim roditeljima. Oni su bili potpuno različiti. Majka mi je bila jevrejka, ali nije upražnjavala veru, a otac je bio baptista, ali je vaspitavan kao ateista. Bio je vojni pilot u toku Drugog svetskog rata i letao je u Evropi. Posle je otkupio te vojne avione i osnovao svoju aviokompaniju. U jednom trenutku je posjedovao dve aviokompanije i poznavao je mnoge uticajne ljude. Postao je multimilioner. Zatim je posao premestio u Majami i tamo je osnovao razne, vama verovatno poznate, aviokompanije. Evo jednog časopisa u kome piše da je George Bachelor najuspešniji biznismen godine. Posjedovao je sve one igračke koje posjeduju svi milioneri, naravno da je imao nekoliko svojih privatnih aviona. U jednom trenutku imao je najviše aviona DC-8 na svetu. Imao je i svoju jahtu. Tamo gde nam je bila kuća u Majamiju, imali smo tri jahte, ovo je jedna od njih i zvala se Zabava kod Bachelorovih. Imali smo razne tipove brodova i jahti, imali smo i jedan brod za pecanje u okeanu. Imao je trkačke automobile, moj otac je inače bio veoma aktivan čovek, imao je i čamac za skijanje na vodi. Bio je pomalo hiperaktivan, mislim da je to nasledio od mene.
A ne, to ne ide u tom pravcu, zar ne? Obrnuto je. Ali otac zapravo nije bio srećan i svim pomoću ovih stvari se trudio da pronađe sreću. Mislio je, ako imam novca, imaću sve što mi je potrebno, ljudi će me voleti, ali to tako ne ide. On se ženio 5 puta. Moja majka mu je bila druga žena, a prva žena mu je zajedno sa njihovom bebom poginula u avionskoj nesreći. Onda se oženio mojom mamom i dobili su 2 sina, ali moj brat je imao cističnu fibrozu i onda su odlučili da nemaju više dece jer je to genetska bolest, nasljedna bolest. Uglavnom, tata je stalno tražio sreću. Ovo mu je 3. žena, s njom se oženio kada se razveo od moje mame. Bili su u braku nekoliko godina, a ona je bila Miss Kentakija. Posle toga se oženio 4. ženom, evo ga jedan članak koji je vezan za to. To je časopis koji se zove Glasnik Majamija. Tu piše kako George Bachelor, iako ima 71 godinu, još uvek leti i kako još uvek nije spreman da se prizemlji. Dalje piše kako je aktivan u raznim stvarima i kako je spreman da se oženi suprugom koji ima 28 godina. Pravo da vam kažem, od naše porodice može se sačiniti jedna prava sapunska opera. Kada se tata oženio svojom 4. ženom, ona je bila mlađa od moje žene, a očeva tašta je bila mlađa od mene, a tata je imao šuraka kome je bilo 11 godina. A za vreme venčanja sa ovom 28-godišnjom devojkom, lekar je podsjetio tatu da uzme lekove za srce. A jedan naš prijatelj je rekao našem 13-godišnjem sinu da sedne mladoj u krilo i da joj kaže: bako, pričaj mi o starim vremenima. A evo još jednog članka o tati. Znate, tata je živeo brzim tempom, ali nije bio srećan. Evo njegove žene kako upoznaje papu. On je imao mnogo novca, poznavao je predsjednike i ostale važne ljude. Bio je i filantrop i poklanjao je dosta novca. Ali odatle sreća ne dolazi. Tata je pio da bi mogao da zaspi uveče, a mislim da je još Solomon rekao da sa mnogo novca dolazi mnogo nevolja. Na ovoj slici je tata sa mnom i sa bratom. Iako smo od istih roditelja, brat je imao crvenu kosu i smeđe oči, a ja imam plave oči. On je imao pege i kosu, a ja ne. Brat se celog života mučio sa cističnom fibrozom, što je bilo teško gledati. Tati je to sve bilo jako stresno i na ovoj slici ga moja žena Karin masira. Isus kaže da se čovekov život ne sastoji iz obilja stvari koje poseduje. Gospod kaže: nego milaj zemaljske stvari za sebe. Mi smo imali garažu punu automobila, Rolls Royce, Ferrari, Jaguar, razne najbolje marke, ali to nam nije kupilo sreću. Pa u čemu je smisao života? Niko od nas nije delovao srećno. Lopov će nas pokrasti, stvari će nam izjesti moljci, tako nam kaže Biblija. Tako je bilo sa tatine strane, a što se tiče mame, ja ne znam ni kako su se oni povezali. On je bio republikanac, a ona je bila demokrata. On je bio seljak iz Oklahome, a ona je bila hipik iz Njujorka. Možda su se zbog toga i razveli kad je meni bilo 3 godine. Mama je bila talentovana, ona nije imala neko veliko obrazovanje, ali umela je da peva, da piše, bila je talentovana i bila je veoma lepa. Još kao tinejdžerka pisala je pesme za Elvisa Prislija.
Neke pesme izvodila sa Elvisom, ali pisala je i pesme za neke filmove kao što je, na primjer, Poštanska kočija. Poznavala je Franka Sinatru, Andy'a Williamsa. Bila je i glumica, glumila je u filmu 10 zapovesti. Tu je imala jednu sasvim malu ulogu. Glumila je u nekoliko holivudskih filmova, ali tada je dobila decu i počela da brine o deci. Onda je postala filmska kritičarka. A bila je predsjednik udruženja kritičara u Holivudu. To je veoma uticajno mesto jer je poznavala svakoga u Holivudu. Filmovi su skupi, a ako bi kritika bila loša, onda bi se tu izgubilo dosta para. Ljudi su se plašili njenog uticaja. Mogao bih da vam pokazujem mnogo maminih slika, ali evo jedne slike sa Muhammedom Alijem. Evo je ovdje sa Paulom McCartneyem, sa Sylvesterom Stalloneom, sa Natalie Wood. A neki kažu da je pomalo i ličila na Natalie Wood. Evo i sa Rogerom Moorom koji je glumio James Bonda, evo i sa Sally Field. Evo Clinta Eastwooda i Paula Newmana. Znali smo ih dok smo odrastali, pitali smo se je li su ovo delovi scenarija. A oni su bili razočarani jer ovo su bile samo holivudske vesti. Pa hajdemo iz početka. Evo mame sa Paulom McCartneyem, pa sa Cassiusom Clayom, odnosno sa Muhammedom Alijem. Sljedeći je Sylvester Stallone, pa onda Natalie Wood, Clint Eastwood. Evo Dustina Hoffmana, a evo i psa Benjija. Pokazao sam vam ove slike da vam pokažem kako je bilo. To sve kada su se moji razveli, mi smo posle prešli u New York, ali kad je mama umrla, bila je potpuno sama. Mi smo odrastajući gledali sve te uticajne i slavne ljude. A neki su i pored sve slave i bogatstva izvršili samoubistvo. Imao sam jednog prijatelja glumca koji je bio mlad, lep, bogat, uspešan, a izvršio je samoubistvo tako što je pustio gas u garaži. Ja nisam shvatao zašto je to tako. Evo ovdje su čitulje koje su objavljene po celoj zemlji kada je mama umrla. Ja sam uglavnom odrastao u Njujorku i pohađao sam razne škole, odnosno internate. Išao sam u dve različite vojne škole. A kada sam krenuo u tu prvu vojnu školu imao sam svega 5 godina. A onda sam otišao u Njujoršku vojnu akademiju. Samo da vam kažem da je u tu istu školu išao i Donald Trump. Ali ja ga nisam poznavao, on je bio stariji od mene. U svakom slučaju ja sam išao u 14 različitih škola. To je zato što smo se stalno selili, a i mama i tata su se svađali oko starateljstva nad nama. Išao sam u privatne škole, u dve različite katoličke škole. Išao sam u dve jevrejske škole, mama nas je slala u jevrejske škole, a tata u katoličke škole. U većini ovih škola sam naučio da ne postoji svrha života. Rodite se, živite, umrete i onda postanete na kraju đubrivo za zemljište. Video sam da moja porodica nije srećna. Otac se napijao uveče da bi zaspao. A isto je radila i mama. Gledajući to pomislio sam u čemu je svrha, a i sam sam imao probleme u školi pa sam u jednom trenutku pomislio na samoubistvo.
Dok sam živeo sa mamom u Njujorku, živjeli smo u soliteru na visokom spratu i ja sam znao da stanem na ivicu i da se naginjem prema dole da vidim kada će početi sila teže da me vuče. Ali bio sam negde pročitao da je neko tako na isti način pokušao da se ubije, ali nije uspeo, već se samo obogaljio. Onda bi mi bilo još gore. Sećam se jednom prilikom, brat je živeo zbog bolesti sa ocem, a ja sam bio usamljen. On je zbog bolesti boravio na Floridi, a ja sam razmišljao kako bih voleo da zaspim i da se više nikada ne probudim. Pronašao sam mamine tablete za spavanje. Napunio sam bio punu šaku tableta i hteo sam jednostavno samo da zaspim. Ali onda sam pomislio, pa ovde na bočici nigde ne piše da su to tablete za spavanje. Na bočici je pisalo Valium, a ja sam imao 13 godina i nisam znao šta je to Valium. Pomislio sam da su to možda samo tablete za dame. I zbog toga sam tada odložio svoje samoubistvo. Nakon toga sam rešio da se zabavljam. Video sam bio jednu reklamu i nakon toga sam odlučio da ću se zabavljati koliko god mogu. Počeo sam da vodim neoprezan život, počeo sam da koristim droge, a pre toga sam bio počeo da pušim. To sam počeo sa 13 godina jer sam gledao roditelje kako puše, pa sam pušio njihove cigarete. A i moja mama je pušila travu. Mama mi je jedna večer i rekla, Dag, da se ne bi sa ovim susreo na ulici, bolje da travu probaš kod kuće, pa smo počeli zajedno da pušimo travu. A posle bismo jeli sladoled i gledali TV. Kada je moj brat došao kući, rekao je da nije fer da nas dvoje pušimo travu, a on ne sme zbog pluća, pa je onda mama rekla da će njemu napraviti kolačiće sa marihuanom. I tako je brat upekla kolačiće sa marihuanom i hašišem. A ja sam te kolačiće nosio na školske zabave i čak sam nudio i učiteljicu. Baš su se lepo bili zabavili na toj školskoj zabavi. I tako sam zajedno sa mamom koristio droge, a onda sam otišao kod oca na Floridu i evo slike Google Earth-a njegovog ostrva. Tata je imao kuću na samom vrhu tog ostrva, kuća je bila odmah do vode, imala je dokove za prilaz, imala je obezbeđenje. A u kući je bio i bar koji je bio bolje opremljen od nekih barova u gradu. I tako sam sa prijateljima tamo mogao da pijem sve što sam želeo. Tako sam kod tate naučio da pijem. Tata nije ni shvatao da piće nestaje zato što je barmen uvek nadoknađivao tu popijenu količinu. I tako sam s drugovima u toku dana pravio žurke i tako sam počeo da pijem. Samo da napomenem da su sve droge loše, ali mnogo više mojih prijatelja je umrlo od alkohola. To kažem zato što nailazim na hrišćane koji misle da nije strašno popiti pomalo, ali moram da vam kažem da jedan od sedmoro njih koji piju postanu alkoholičari. To stvara razne probleme u društvu i hrišćani ne bi uopšte trebalo da piju alkohol. I ja sam, na primjer, upadao u razne nevolje. Čisto zabave radi, provaljivali bismo u kuće i krali bismo iz njih.
Svako malo sam dospevao u zatvor. Na tom ostrvu na kome sam odrastao živele su sve poznate ličnosti. Ja sam se inače zabavljao i sa Amy Firestone, a također sam se igrao sa sinom Hoovera, proizvođača usisivača. To su sve deca bogataša i neću ih sve imenovati jer neki od njih su još živi. I tako smo počeli da upadamo u tuđe kuće. Svi smo bili deca milionera i upadali smo jedni drugima u kuće samo iz zabave. I tako smo gledali kako policija traži lopove, a mi smo bili ti lopovi. I upadali smo u kuće drugih milionera i krali neke teniske rekete i tako dalje. Ali onda sam počeo da upadam u još veće nevolje. Prvi put sam sa 13 godina pobegao od kuće i pobegao sam u brda, uvek su me brda privlačila. Kada sam imao 15 godina, otac nije znao šta da radi sa mnom, jurila me policija, drogirao sam se. Da skratim priču, ovo je moja slika kad sam imao 16 godina, slika iz pasoša i krenuo sam da stopiram. Stigao sam iz Floride u Maine. Falsifikovao sam vozačku dozvolu tako što sam prepravljao brojeve. To sam radio da bih mogao da kupujem alkohol i da se zaposlim. Onda sam se preselio u Boston sa nekim lošim društvom. I onda smo počeli da krademo po kućama, da krademo automobile, da krademo televizore. A ja sam radio posao čuvara. Ali nikad nisam krao od onih ljudi za koje sam radio. To mi nije bilo pošteno. Ali imao sam jednog druga koji je isto radio kao čuvar. I on je znao da ja noću čuvam, a preko dana kradem. Jer ako preko dana iznosite televizor iz nečije kuće, oni ne misle da kradete, već da ih selite. I jedino kada to radite noću, to onda izgleda sumnjivo. I tako je taj moj prijatelj saznao da ja danju ukradem i rekao mi je: "Dag, sustići će te sudbina." Ja sam ga pitao šta je to karma, a on mi je odgovorio: "Pa sve što radiš, vratit će ti se." Ja sam mu rekao: "Ma, ne postoji Bog." A on mi je rekao: "Vidjet ćeš." Taj princip zapravo postoji u Bibliji jer se tamo kaže: "Radi drugima ono što želiš da drugi rade tebi." I ja sam opet rekao da nema Boga, a on je ponovo rekao: "Vidjet ćeš." I nedugo posle toga probudio sam se u svom stanu u Bostonu i video da su mi vrata otvorena i video sam da mi je nestao televizor, a i radio, i ja sam onda pozvao policiju i tražio da uhvate te lopove. I tako mi se vratilo sve ono što sam ja ranije radio. Ja bih tako nešto ukrao, a moji drugovi lopovi bi ukrali to od mene. Ili bih nešto ukrao dok sam bio pijan ili drogiran, pa bih posle zaboravio gde sam to sakrio. Ili bih opet rizikovao svoj život da nešto ukradem, a to bi se slomilo posle. Ukrao sam jedan stereo uređaj i kad sam ga priključio video sam da ne radi. Bio sam 7 puta u zatvoru i upadao u razne nevolje. Bio sam jedno vreme i u domu za maloletnike, maloletne delinkvente. Otac mi je u to vreme govorio, a inače samo da vam kažem, kada sam konačno shvatio da mora da postoji Bog, a u tome je ubedila jedna sitnica, ukrao sam u jednoj kući smesu za palačinke. A to sam uradio zato što sam vodio računa o zdravlju. Pio sam, drogirao sam se i pušio, ali sam vodio računa o tome koju smesu za palačinke koristim. Dakle, ukrao sam tu smesu koja je koštala 1 dolar i 19 centi, a cena se nalazila na kutiji. Istog tog dana, jedna grupa je upala u moju kuću i ukrala mi je sok za razmućivanje koji se pije za doručak. A ista ta cena, dolar i 19 centi, se nalazila i na toj kutiji. Moji prijatelji su popili čitavu teglu tog soka. I ostala je prazna otvorena tegla. I tada sam pomislio da mora da postoji Bog. Kada sam jednom shvatio da Bog postoji, krenuo sam da istražujem o tome. Hrišćanstvo me nije zanimalo jer sam smatrao da su oni licemeri.
Ako hoćete da saznate šta to znači hrišćanin, nemojte da se ugledate na hrišćane, nego gledajte u Hristosa. Ljudi će vas izneveriti, a Isus neće nikada. Gledao sam kako se protestanti tuku sa katolicima, a svi su govorili da vole Isusa. Smatrao sam da su to sve licemeri. To je bila era Beatlesa i ja sam se bio okrenuo ka istočnjačkim religijama. Istraživao sam hinduizam, budizam, bavio sam se i istočnjačkom meditacijom, transcendentalnom meditacijom. Probao sam to da povežem i sa jevrejskom kabalom. Proučavao sam i Rosenkreucere i sve sam to koristio da bih pokušao da pronađem Boga. Išao sam u katoličku školu, ali bio sam potpuno zbunjen svim tim. Negde u to vreme moj otac je doleteo u Boston i rekao je: Dag, moraš da ideš u školu. Rekao je da moram da steknem obrazovanje. Rekao je da mi je našao školu kojom ću biti zadovoljan. Ja sam rekao da ne želim da idem nazad u vojnu školu zato što tamo nema devojaka. Rekao mi je da postoje dva broda koja plove oko sveta i da se u njima nalazi škola i da tamo ima i devojaka. Tamo ima i skijanja na vodi i raznih drugih avantura. Odleteli smo do Dženove u Italiji, a u Napolju sam se ukrcao na te brodove. Evo slike ta dva broda na kojima smo plovili. To je u stvari bila škola za decu bogataša koji su se upetljali u droge i to je bio način da se izvuku iz tog okruženja. To je bila otmena i skupa škola u kojoj su podučavali ateizam. Tamo se podučava darvinizam i čitaju se knjige Ayn Rand. A ja sam sada religiozan, meditiram, pokušavam da pronađem Boga u svojim genima i pobunio sam se. A svi na tom brodu su tvrdili da su ateisti. Mi smo plovili iz Severne Afrike ka Španiji. To je bilo pred Božić i počela je strašna oluja. Znam da kada se gleda na karti, Mediteran ne izgleda veliko, ali kada se nađete usred njega, onda zaista deluje veliko. Talasi su bili jako veliki, zapljuskivali su brod, prelivali su se preko broda. Brod se ljuljao i sve je padalo okolo. Svi su patili od morske bolesti, uključujući i kapetana. Voda je bila jako hladna, a kapetan nam je rekao da ako nas voda obori sa broda dole, oni neće moći da se vrate po nas. Obeležit ćemo to mesto, ali nećemo moći da se vratimo. Šta mislite, šta rade ateisti kada je oluja i kada misle da mogu da poginu? Nikome od njih nije bilo potrebno nikakvo podučavanje i svako je znao šta da kaže. I ja sam se isto molio. A ljudi inače znaju šta treba da ispovede kada treba da umru, znaju gde su zgrešili. A za vreme božićnog raspusta ja sam otišao odatle. Otišao sam kući, sve sam prodao svom bratu i krenuo sam da autostopiram. Išao sam iz Majamija u Kaliforniju. Moji baba i deda su živjeli u pustinskoj oblasti i ja sam pronašao jednu pećinu za vreme dok sam išao autostopom po zemlji. Rešio sam da Boga pronađem u prirodi.
To sam i uradio. Dok sam stopirao, zaustavio sam se za vrijeme Božića u Oklahomi, gdje je bilo jako hladno. A ja sam imao tanku odeću zato što sam krenuo iz Floride. Bilo je jako hladno, a ja sam stajao na putu i stopirao sam. Stajao sam tamo satima, a niko nije htio da me poveze. Bio sam mamuran jer sam prethodnog dana pio i kockao se i izgubio sam sav novac. Bio sam očajan i molio sam se Bogu, iako nisam znao kako. Jednostavno sam tražio od Boga četiri stvari. Tražio sam da mi pomogne da stignem gdje sam krenuo. Molio sam ga da mi nabavi hranu, da mi nabavi nešto novca i da me poveze neko normalan. Jer uvek bi me pokupili neki nezgodni ljudi. Čim sam završio sa molitvom, prvo sljedeće vozilo koje je naišlo zaustavilo se i povezlo me. Vozač me je odvezao sve do Palm Springsa kuda sam i krenuo bio. Taj čovjek me i nahranio, dao mi je i novac, $40. To mu nisam tražio, a također nisam tražio ni da mi propoveda tokom celog puta od Oklahoma do Palm Springsa. Ovaj čovjek je bio hrišćanski propovednik i Bog mi je namenio pravog vozača. Ovaj čovjek mi je usput stalno plaćao hranu. Morao sam da ga slušam ili da izađem napolje. I ja danas isto to radim kada primam autostopere i onda nagazim na gas i pitam ga da li želiš da prihvatiš Isusa. Dakle, želeo sam u to vrijeme da Boga upoznam kroz prirodu. Evo slika koju je moj brat snimio kada mi je bilo 17 godina. Otišao sam u jednu pećinu koja se nalazila u brdima iznad Palm Springs. Tu pored pećine je proticala i voda. Evo te planine. To je veoma pusto mesto. I tako sam živeo u pećini i nisam nosio odeću. Bilo je toplo, ja sam živeo u prirodi, a imao sam i argument iz Biblije jer su i Adam i Eva bili nagi. Naravno, kada bih odlazio u grad, oblačio bih odeću. Ali jednom sam zaboravio da je obučem, ali to je sada jedna druga priča. I tako sam prosio svirajući flautu, a kopao sam i po đubretu. To su saznali moji baba i deda i javili su ocu da ja kopam po kontejnerima. A otac je toliko bio naporno radio da mi ne bismo bili siromašni kao što je on bio tokom velike depresije. A od babe i dede je čuo da ja kopam po kontejnerima. Šta mislite kako se on tada osjećao? A šta mislite kako se nebeski otac osjeća? Kada nam pošalje svog sina da nas spasi grehova, a vi tražite svoju sreću u đavoljem kontejneru. To mu slama srce. Evo slike gdje sam ja u pećini sa mačkom. Dobro je što sam na toj slici odeven. Desilo se čudo da je neko u moje pećini ostavio Bibliju. Tu su ranije ljudi kampovali, bilo je čađi od vatre na tavanici pećine, bilo je nekih starih vreća za spavanje, nekih starih lončića i jedna Biblija. Posle jedno 6 mjeseci sam odlučio da pročitam Bibliju da bih mogao da se raspravljam sa hrišćanima. Ja sam smatrao da su oni neznalice, da su to sve bajke. I zato sam hteo da pročitam Bibliju da bih mogao da se raspravljam s njima. Prvo sam se zaglavio u Starom zavetu, ali neko mi je bio rekao da bi trebalo da pređem na Novi zavet.
I onda sam pročitao sva četiri evanđelja koja govore o Isusu. Svaki dan sam pravio hleb od banana koje sam uzimao iz prodavnice. I jeo sam taj hleb od banana i čitao sam Bibliju. Stalno sam sebi ponavljao da to ne može biti istinito. Ali neki glas mi je ponavljao da je to sve istina. Došao sam do istog zaključka kao i Clive Lewis, koji je rekao da kada se sretnete sa Isusom imate samo tri opcije. Ili je on lažov, ili je ludak, ili je gospod. A ja sam pomislio, lud svakako nije. Nije ni lažov jer je mogao da laže da sebi spasi život. Onda jedino ostaje da ovaj čovjek govori istinu, a to je da je Bog postao čovjek da bi nas spasio od naših grehova. I znao sam da moram da tražim da spasi i mene. A sa 17 godina već sam imao dosta grehova. Pao sam na kolena i rekao sam, Bože, ako mi oprostiš i daš mi nešto zbog čega ću živjeti, a bio sam jedna velika ništarija i svašta sam radio. I onda sam rekao, Gospode, ako mi oprostiš i daš mi svrhu življenja. I onda je on došao u moje srce i počeo da me menja. Ja sam bio srećan i osjećao sam mir i radost. I onda sam sve koji su svraćali kod mene u pećinu počeo da podučavam Bibliju. Prvo sam to počeo da radim bez odeće, ali ni oni nisu imali odeću na sebi. Ali ja sam ljude veoma ozbiljno podučavao Bibliju. A onda sam poželao da što više ljudi upoznam sa Biblijom. Pa sam zamolio Gospoda da udesi i da tako i bude. Ja nisam znao kako jer sam bio pustinjak, a onda sam jednog dana sišao iz pećine da pozovem majku na njen račun. Mama je tražila da joj se povremeno javljam da bi znala da sam živ i onda me je pitala da li ću biti sljedeće nedelje u svojoj pećini. I rekla je da će doći da me posjeti i da će dovesti i filmsku ekipu. Njima je bilo interesantno to što sin jednog milionera živi u pećini. I ekipa NBC kanala zajedno sa mamom došla je ispred pećine, ovo sam ja tog dana ispred svoje pećine. Tri puta je ta emisija bila na televiziji i pitali su me zašto to radim. I ja sam im ispričao svoju ličnu priču. Kako i da ne ispričam kad je Gospod poslao filmsku ekipu pred moju pećinu. Onda sam pomislio da će mi Bog zaista dati priliku da o njemu pričam drugim ljudima. Trebalo bi sada da završim, pošto nas inače čeka predavanje, ali želim da znate da je Biblija ta koja mi je promenila život. Mnogi ljudi kritikuju Bibliju, a nikada je nisu čitali. Takav sam i ja bio. Čitajte Bibliju svaki dan. To će vam promeniti život. Ustanite za trenutak i udahnite duboko. Okrenite se osobi do vas i recite, Bog vas voli. Jer to i jeste istina. Ne morate se rukovati, možete i da se kucnete laktovima. Nakon pesme krećemo sa predavanjem. Dakle, prijatelji, ovo su predavanja u okviru panorame proročanstava. I za one koji su nam se sada pridružili, današnja lekcija se zove Čuda reči. U ovoj studiji ću imati 16 pitanja, pa bolje da odmah krenemo. Priča o kojoj govorimo nalazi se u Evanđelju po Luki, poglavlje 24. U stihu broj 13 govori se o učenicima. Oni su veoma obeshrabreni i na dan raspeća iz Jerusalima idu u Emaus. Odnosno, to je nedelja popodne nakon raspeća.
Veoma su obeshrabreni i govore o velikom razočarenju, zato što su Mesiju vidjeli kako umire na krstu. A mislili su da će on biti taj koji će Jerusalim osloboditi od Rimljana. Rečima se ne može opisati koliko su bili šokirani i nesrećni. Kako je to već tada bivalo, na putu im se pridružio neki stranac. Pozvali su ga da krene sa njima i razgovarali su o onome što se dogodilo. O raspeću, o onome što su radili Rimljani, što su uradili sveštenici. Taj stranac je bio sam Isus, ali ga oni nisu prepoznali i on ih upita. Kakav je to razgovor što ga imate među sobom na putu? A oni stadoše tužni. Znate, Isus ne želi da mi hodamo tužni. Jer uskrsnuće je dobra vest. A oni rekoše, naravno da smo tužni. Zar ne znaš šta se dogodilo? Isus je znao šta se dogodilo jer je on bio u centru događaja. Ali je Isus ipak pitao šta? Bog nam postavlja pitanja ne zato što ne zna odgovor, nego zato što hoće da razmišljamo. Bog je i Adama pitao gdje si, iako je znao gdje se on nalazi. A oni rekoše, to za Isusa Nazarećanina. On je bio prorok, silan u reči i delu pred Bogom i svim narodom. I oni ga razapeše, a mi smo mislili da će spasiti Izrael. A Isus im reče, o bezumnici što verujete sve što su najavljivali proroci. Zar nije Isus morao to trpeti i tako ući u slavu svoju? I onda je počeo od Mojsija i svih proroka, tumačio im je sve što o njemu piše u svim pismima. I tako im je on dokazivao da je on Mesija. A oni su govorili, da, naravno da je tako. Bih ja voleo da čujem tu propoved kad je Isus pričao od postanja pa do Molokaja. Zar to ne bi bilo sjajno slušati? I tako dođeše do jednog raskršća i on je hteo da nastavi, a oni rekoše, nemoj kasno, ja ostani sa nama. Da li znate onu pesmu Ostani sa mnom? Ona je pravljena po uzoru na ove biblijske stihove. I tako je on krenuo sa njima i pitali su ga da li želi da pomogne oko blagoslova, a on je rekao naravno. Skinuo je kapuljaču i pokazao ruke probodene ekserima. I izgovorio je jevrejsku molitvu nad hlebom. I onda su oni vidjeli njegove ruke i prepoznali su ga. A on je nestao. I onda su im se oči otvorile i bili su srećni. A kada se to desilo? Kada je on prelomio i blagoslovio hleb. A taj hleb predstavlja reč Božju. Dakle, oči su im bile otvorene, a on je nestao pred njima. To mi je oduvek izgledalo kao neki trik. Sada ćemo preći na pitanja. Nemamo danas nikoga da pravi anketu na ulici, ali pričat ćemo o čudima Božje reči. Prvo pitanje je ukoliko toga iz Svetog pisma treba da verujemo. Odgovor se nalazi u Evanđelju po Luki 24:25. Tu se kaže, verujte u sve što su rekli proroci. Biblija koja se sastoji iz Starog i Novog Zaveta je sveta reč Božja. Biblija je izdržala mnoge kritike, ali mnogih od tih kritičara više nema, a Biblija je još uvek ovde. A razlog zbog kojih je Biblija još uvek ovde je taj što ona funkcioniše. U toku svih ovih godina se ispostavilo da sva njena proročanstva su istinita.
Ona nas uči kako da izbegnemo greh, kako da se ophodimo jedni prema drugima. Biblija se bavi svačim, od braka do finansija. Ona funkcioniše i celo sveto pismo je inspiracija koja potiče od Boga. Neki ljudi biraju delove iz Biblije i govore kako nisu sigurni da li se taj sadržaj možda vremenom promenio. Kao kada bih ja sada mojoj prijateljici došapnuo neku rečenicu i tražio da ona to prenese dalje. I kada bih ja posle sat vremena pitao onog poslednjeg šta sam bio na početku rekao, koje su šanse da moja rečenica ostane nepromenjena? Prilično velike, zar ne? Neki ljudi kažu da nisu sigurni da je Biblija ostala ista zbog mnogobrojnog prevođenja Biblije. 1948. godine neki dečaci pastiri su pronašli svitke za koje se smatra da datiraju pre Isusa. To su takozvani svitci sa Mrtvog mora. Ispostavilo se da je sadržina tih svitaka potpuno, iako su oni 2000 godina stari, da je potpuno ista kao sadržina moje Biblije koju danas imam, iako su ti svitci bili na hebrejskom. Pitao sam čoveka koji dobro zna hebrejski da mi pročita određeno mesto na svitku. On je počeo da citira priču, a on čita sa desna na levo. Čitao je kako je Jezekija bio okružena sircima i to je bilo potpuno isto kao u mojoj Bibliji. Ja sam to prepoznao jer poznajem svoju Bibliju. Bog je na čudestan način očuvao svoju reč. Oni su bili toliko pažljivi kada su prepisivali sveto pismo da bi pocepali ceo svitak ako bi napravili grešku. Tako da je to najpažljivije dokumentovana knjiga u istoriji. Ona je tačna i nije se promenila. Pitanje broj 2 je o kome sveto pismo i proročanstva otkrivaju. U Evanđelju po Luki 24:27 kaže se: I poče od Mojsija i svih proroka i tumačio im što pisano stoji o njemu u svim pismima. To je sve o Isusu. Mi proučavamo proročanstva zbog toga što sva ona govore o Hristusu. Prve reči iz Otkrivenja 1:1 su otkrivenje Isusa Hristusa. U Jovanu 5:39 piše: Pregledajte pisma, jer vi mislite da imate u njima život večni i ona svedoče za mene. U Otkrivenju 1:1 piše otkrivenje Isusa Hristusa. Priče u Bibliji su često alegorije o Isusu. Imate priču o Josifu. Njega izdaju rođena braća i on biva prodat paganima. Isusa je izdao Juda, a Juda je bio taj koji je predložio da se Josip proda kao rob. Obojica su bila prodata za srebro. Josip oprašta svom bratu i spašava ih, a Isus je spreman da oprosti i da nas spasi uprkos činjenici da smo ga razapeli. Kralj David na Maslinovoj gori plače za Jerusalimom, a isto to radi i Isus. Samson širi ruke da zaštiti i spasi narod od neprijatelja, a to radi i Isus. Samson je više neprijatelja ubio svojom smrću,
nego za života, a Isus je isto to uradio da se usprotivi đavolu. Deca Izraela se u pustinji bore protiv Amalekita. Mojsije stoji na planini sa raširenim rukama. I kada ga vide sa raširenim rukama, onda dobijaju pobedu. A kada on spusti ruke, onda gube. A kada on opet podigne ruke, onda pobeđuju. Kada mi vidimo Isusa kako stoji sa probodenim rukama, mi pobeđujemo. Sve te biblijske priče, Jona koji je spavao u brodu, to je isto kao i Isus kada je spavao u brodu. Sve te priče govore nam o Hristosu. Pitanje broj 3 je koje je drugo ime koje se u Bibliji koristi za Isusa? U Evanđelju po Jovanu 1.1 čitamo: U početku beše reč, i reč beše u Boga, i Bog beše reč. Dakle, Isus ima jedno drugo ime, a to ime je reč. On je ovaplaćena reč. Božji glas je verbalizovan kroz njegov život. Njegova učenja su Božja reč. Njegov život je Božja reč. Biblija nam kaže u Jovanu 1.14 i reč postade telo i useli se u nas. Mi ne znamo tačno kako je Isus izgledao, ali znamo šta je govorio. A njegove reči su promenile svet. Pitanje broj 4 je kakvu je vrstu ljudi Bog koristio da napiše Bibliju. To su bili ljudi sa duhom. U 2. Petrovoj poslanici 1.21 piše: Jer nikad proroštvo ne bi od čovečije volje, nego naučeni od Svetoga Duha govoriše sveti Božiji ljudi. Bog je pozvao one koji su sa njim povezani, u kojima se nalazi duh. To je sveta knjiga koju su napisali sveti ljudi. Pitanje broj 5 glasi: Večni život dolazi od spoznavanja Isusa, Jovan 17.13. Odnosno 17.3. Kako su Isusa poznavali njegovi učenici? Sećate se priče sa puta u Emeus, kako se on njima na kraju prikazao. U Luki 24.35 kaže se: Poznaše ga kada je prelomio hleb. U Bibliji ima stihova o lomljenju hleba. Pevamo i himne o tome. U Bibliji piše: Čovek ne živi samo od hleba, već od svake reči Božije. Ali Biblija nije Majlija. Ne možemo samo mahati Biblijom pred đavolom, jer će vam je đavo oteti iz ruke i on će vam je pročitati. Ovdje su svi gladni Božje reči. U Amosovom proročanstvu kaže se: u posljednjim danima poslaću glad. I to ne za hlebom i vodom, već za Božjom reči. Ljudi će juriti tamo vamo i tražit će Božju reč, a neće moći da je nađu. Da li je moguće da postoji glad za Božjom reči u zemlji gde ljudi imaju u proseku po 5 Biblija u kući? Jeste. Kada je Amerika osnovana, mi smo u početku bili hrišćanska zemlja. Principi hrišćanstva su bili u osnovi naše zemlje. A sada smo došli do tačke da smo nepismeni što se tiče Biblije. Neko je pravio anketu među decom vezano za njihovo poznavanje Biblije. Ovo su odgovori nekih od učenika koji su objavljeni u nacionalnom pregledu 1995. godine. Ko je bila Noeva žena? Jovanka Orleanka. Ko je bila Lotova žena? Stup soli danju, a vatrena kugla noću. Ovdje je pobrkao dve priče. Oni koji su pratili Isusa su bili đaci. Apostili su bili žene apostola. Hrišćanin bi trebalo da ima jednu ženu. To se zove sveta monotonija. Samson se borio sa filistejcima sekirom apostola. Najveće čudo u Bibliji je kada je Isus Navin rekao svom sinu da stoji mirno.
I on je poslušao. Problem u celoj zemlji je što ljudi imaju Biblije, idu u crkvu. Neko mi je sinoć rekao, mi svake nedelje idemo u crkvu, a nikada ne čujemo Bibliju. To svuda važi. Ljudi ne čuju reč, a reč ima snagu, ona nas transformiše. Pitanje broj 6 glasi, inače mi ovdje na predavanjima mnogo čitamo Sveto pismo. Stavljamo ga na ekran, govorimo usmeno, želimo da saznate reč jer će vas ona osloboditi. Dakle, koliko je proučavanje Biblije važno za jednog hrišćanina? U knjizi o Jovu 23.12 piše, od zapovesti usta njegovih nisam odstupao. Čuvao sam reči u usta njegovih više nego svoju žitak. Znate, u Kini je vladala glad od 1959. do 61. godine. Smatra se da je 50 miliona ljudi umrlo od gladi. Ljudi su bili toliko gladni da su jeli glinu. A ona nije imala nikakvu nutritivnu vrednost. I zato su ljudi umirali, iako su imali osjećaj sitosti. Ja mislim da se kod nas dešava to da mnogi idu u crkvu, ali jedu ono što nije hleb. Smatra se da se najviše novca troši na reklamiranje hrane koja ima najmanju hranljivu vrednost. To su sokovi, grickalice, ali novac se ne troši na reklamiranje hleba. I tako, mnogo ljudi ide u crkvu, ali su u duhovnom smislu neuhranjeni. Isaija kaže, zašto jedeš ono što nije hleb? Moramo da jedemo hleb života, jer to nije samo hleb, već se kaže da je to svetlost. Tvoja reč je svetlost nozi mojoj i lampa stazi mojoj. To se kaže u psalmima 119.105. Ako ne znate šta da radite, vodit će vas Božja reč. Inače, najviše svetlosti na svetu se troši u Las Vegasu. Hotel Luxor u Las Vegasu toliko svetli da avioni ne smeju da preleću preko njega jer će zaslepiti pilota. To je jaka svetlost koja nema nikakvu svrhu. A Biblija je svetlost koja nam osvetljava živote, a toliko njih ne obraća pažnju na nju. Ko nam pomaže da razumemo Bibliju? To je pitanje broj 7. Kada čitate Bibliju, Bog će vas voditi. U Jovanu 16.13 piše, kada dođe On, Duh istine, On će vas voditi ka istini. A u Jovanu 14.26 piše, a Utešitelj, Duh sveti, naučit će vas svemu. Dakle, ako čitate, a ne razumete, nastavite da čitate. Da li ste svesni da kada ste se rodili niste umeli da govorite maternjim jezikom? Jeste li zbog toga prestali da slušate zato što ne razumete? Ne, slušali ste i naučili i sada razumete. Nemojte se brinuti ako u početku ne razumete. Srećom, Biblija je tako napisana da ipak nešto možete da razumete. Što više čitate, više ćete razumeti. Čitajte Bibliju. U prvoj poslanici Korinćanima 2.13 piše, ovo govorimo ne rečima koje uči čovekova mudrost, nego što uči Sveti Duh. A Sveti Duh osvetljava i pojačava reč. Jedan čovek je sanjao da hoda kroz pustinju. Jedan glas mu se obratio i rekao, stani, uzmi kamenje i stavi ga u džep. Sutra ćeš biti i srećan i tužan. On se pokorio glasu i stavio kamenje u džep i kada se sutradan probudio, u džepu mu se nalazilo drago kamenje. Bio je srećan zbog toga, ali tužan što nije uzeo više kamenja. Ja mislim da kada dođemo na kraj puta, bit ćemo srećni što smo spoznali reč Božju, ali tužni što nismo spoznali više. Reč transformiše nas i moramo da je pronosimo da bi transformisala i druge. Bilo bi nam mnogo bolje kada bismo živote zasnovali na Bibliji.
Pitanje broj 8 glasi: Šta moram da uradim da bih bio siguran da me Sveti Duh vodi dok proučavam Bibliju? Traži i daće ti se. Luka 11:9. U Luki 11:13 također se kaže: Kad dakle vi, zli budući, umete dobre dare davati deci svojoj, koliko će više Otac nebeski dati Duha Svetoga onima koji ištu u njega? U Jovanu 7:17 kaže se: Ko hoće njegovu volju tvoriti, razumeće je li ova nauka od Boga ili ja sam od sebe govorim. Dakle, ovo molitveno proučavanje će pomoći da se vaše razumevanje Biblije poveća. Pitanje broj 9 je: Na koji način nam molitveno proučavanje pomaže? U psalmima 119:11 piše: U srce svoje zatvorio sam reč tvoju da ti ne grešim. U Jeremiji 33:3 piše: Zovi me i odazvaću ti se i kazaću ti velike i tajne stvari za koje ne znaš. Kaže se: Zovi me i pokazaću ti velike stvari za koje ne znaš. To Bog hoće da primimo njegove blagoslove, ali nećete dobiti one stvari koje ne tražite. Sećam se jedne priče o mornarima i o brodu koji je plovio preko Atlantika i slomio mu se jarbol i mornari su plutali dok nisu ostali bez hrane i vode i uskoro su počeli da umiru od žeđi i od neuhranjenosti i na kraju se pojavio spasilački brod i prvo što su tražili je bilo da im daju vode. A ovi na brodu su pitali: Zbog čega ste žedni? Odgovorili su: Zato što nemamo vode. A ovi su im rekli: Pa vi plutate u slatkoj vodi. Oni su bili u delu Atlantika u kome se nalazi slatka voda jer se tu uliva Amazon. Odatle se ne vidi kopno, ali to je slatka voda. A oni su umirali od žeđi. Ovakvi su mnogi ljudi danas u svetu. Rešenje mnogih problema može se naći u Božjoj reči. Ona može da nam zadovolji duše, a mi ne obraćamo pažnju na nju. U poslanici Rimljanima 15:4 kaže se: Jer što se napred napisa, za našu se nauku napisa, da bismo imali nadu. Znači, Božja reč nam daje nadu. U knjizi o Jakovu 1:5 piše: A kolikome od vas nedostaje mudrost, neka traži od Boga, koji daje svakome bez razlike i ne kori nikoga, i daće mu se. Dakle, molite se za Boga kada proučavate reč, On će vam pokazati stvari. Reći ću vam šta ja radim. Svako jutro kada se probudim, ja sada Bibliju proučavam preko kompjutera da bih imao pristup raznim izvorima. Sada ima dobrih softvera, ima i skupih, ima i onih koji su pogodni za telefon ili za iPad ili za kompjuter. Dok čitam Bibliju, prvo se pomolim. Kleknem i molim se da mi Bog pomogne da razumem. I kada god pročitam neki deo Biblije, toga dana se dogodi nešto za što mi je bio potreban taj savet iz Biblije. Ili se nešto dogodi nekom drugom, a ja se tu zateknem da mu dam taj savet koji ja sam ne bih znao da mu dam. Ja stalno čitam jer mi ne zapamtimo sve što pročitamo. Jedan dečak je pitao dedu: Zašto stalno čitaš Bibliju kada ne možeš sve da zapamtiš? A deda je rekao: Reći ću ti zašto. Da li vidiš ovu kofu za ugalj pored šporeta? Hoću da odeš do potoka, da je napuniš vodom i da mi je doneseš. Dečak je poslušao, napunio kofu i pokušao je da otrči nazad, ali je video da je sva voda istekla jer je kofa bila probušena. Deda mu je rekao da mora brže da trči. I on je ponovo otrčao i kada se vratio, opet je voda bila istekla. Deda mu je rekao:
pokuša još jednom. I on je ponovo pokušao, ali rekao je, ne vredi, istekla je. Teda je rekao, tako je, ali da li si primetio šta se desilo sa kofom? A dečak je rekao, da, sada je čista. Iako voda ističe, ona i ispira. Deda je rekao, ja čitam Božiju reč ne zato što očekujem da ću sve da zapamtim, nego zato što me ona pročišćava. Biblija će vas promeniti ako je čitate, ali to ne znači da morate sve da zapamtite. Ali imaće na vas božanski uticaj. Pitanje pod 10. Koji metod proučavanja Biblije preporučuje Sveto pismo? U Isaiji 28.10 kaže se, jer zapovest po zapovest, zapovest po zapovest, pravilo po pravilo, pravilo po pravilo, ovde malo, onde malo, davaše se. Upoređujte ono što je zapisano i tako ćete naučiti. To je slično kao sa GPS-om. Ja sam imao jedan GPS u avionu. GPS se koristi satelitima i onda dolazi do takozvane triangulacije. Kada sam prvi put koristio GPS u avionu, na ekranu mi je pisalo lociran jedan satelit, i to je nedovoljno da se odredi položaj. Onda je pisalo dva satelita, to je i dalje bilo neodređeno, a sa tri satelita mogao sam da odredim položaj. Ako se razumete u geometriju, znate kako to funkcioniše. A sa još više satelita mogao sam da odredim i visinu. Sada u avionima možete da pročitate kompletnu situaciju i kada slećete imate sve na virtuelnom ekranu i GPS je toliko precizan da će vas prizemljiti sa mogućim odstupanjem od samo 4 stope. To je zato što se tu koristi mnogo satelita. Zato, ako želite da znate istinu, nemojte od samo jednog stiha graditi doktrinu. Video sam kako ljudi grade čitavu crkvu samo na jednom stihu. Smatram da svaka Božja reč inspiriše. Nekada se neki stih pogrešno razume kada se izdvoji. Kao kada se kaže, Juda je izašao da se obesi, ili kada Isus kaže, idi i uradi isto to. Kada to spojite, ispada da treba i vi da idete da se obesite. Tako neki ljudi proučavaju Bibliju. U prvoj poslanici Korinćanima kaže se, koje i govorimo ne rečima što je naučila čovečija premudrost, nego što uči Duh Sveti i duhovne stvari duhovno radimo. Dakle, stvari treba da budu u kontekstu. U drugoj Petrovoj poslanici 1.20 kaže se, i ovo znajte najpre da ni jedno proroštvo književno ne biva po svom kazivanju. Ne treba da pravimo lične interpretacije. Bog ne želi da na taj način proučavamo Bibliju. Shvatate da postoji apsolutna istina. Neke stvari su istinite bez obzira na to šta vi mislili o tome. Danas je u svetu sve relativno i ljudi kažu da ne misle svi isto. Ne bih želeo da meni mozak operiše neki hirurg koji ima takav pogled na istinu da kaže meni ovo ne izgleda kao mozak nego kao luk pa ću da ga iseckam. Ili ako letite avionom a pilot kaže znam da postoje određena pravila letenja ali ja ću biti iskren i verovat ću da ovaj avion može da bude i podmornica pa ćemo zaroniti. Da li vi prihvatate njegovo viđenje? Ali postoje zakoni i postoji apsolutna istina. A to je Božja reč i ona ima odgovore. Pitanje broj 11. Šta će nam doneti proučavanje Biblije? Druga poslanica Timoteju kaže, i budući da znaš sveta pisma koja te mogu umudriti na spasenje u Hristu Isusu, koliko vas želi spas? Postoji jaka veza između spasenja i svetog pisma. Isus kaže da ako ne poznajete njega, ne možete biti spaseni. U Bibliji se kaže da on lomi hleb, jer ih Isus usput upoznaje sa Svetim pismom. Prepoznali su ga. Oči su im bile otvorene. Saznali su koja je svrha njihovog života.
To je ono što se meni dogodilo kada sam počeo da čitam Bibliju. Pitanje broj 12. Sudeći po Isusu, gde nalazimo istinu? Jovan 14.6. Isus mu reče, ja sam put i istina i život. Niko neće doći k ocu do kroz mene. U Jovanu 17.17 se kaže, tvoja reč je istina. Imam ovde neke lepe citate raznih istoričara i poznatih ličnosti koji se tiču Božje reči. Gypsy Smith je rekao, nije važno koliko ste puta prošli kroz Bibliju, već koliko je puta Biblija prošla kroz vas. Neko je jednom rekao da Biblija koja se raspada obično pripada osobi koja se ne raspada. John Bunyan je rekao, čitajte Bibliju i čitajte je ponovo i ne bežite od pomoći da razumete volju i um Božiji, iako mislite da je ona skrivena od vas. Ne zamarajte se što nemate objašnjenje. Molite se i čitajte, čitajte i molite se, jer bolje je imati malo od Boga nego mnogo od ljudi. Neko drugi je rekao da je Biblija kao teleskop. Kada gledate u teleskop ne vidite ništa, ali kada gledate kroz teleskop vidite razna čuda. Za vernika ovo je teleskop koji vam omogućava da vidite reč. Ne možete biti srećni dok ne znate odakle ste došli, šta ovde radite i kude idete. To su velika pitanja u životu. Biblija daje odgovor na ta pitanja. Daje nam uvid u to odakle smo došli, šta radimo ovde i kude idemo. Abraham Lincoln je rekao, ja verujem da je Biblija najbolji poklon koji je Bog ikada dao ljudima. Sva dobra spasitelja saznajemo kroz ovu knjigu. George Mueller je rekao, snaga našeg duhovnog života bit će u direktnoj proporciji sa mestom koje Biblija ima u našim mislima i u našem životu. Pitanje broj 13. Koje upozorenja vezano za proučavanje Biblije su data u Svetom pismu? Odgovor je u drugoj poslanici Timoteju 2.15 gde se kaže postaraj se da se pokažeš dobar pred Bogom kao radnik koji se nema čega stideti, koji pravo upravlja rečju istine. Razlog što ovo naglašavam je zato što mislim da svi mi znamo da je hrišćanstvo najpodeljenija religija na svetu. Nema toliko podela u judaizmu, islamu ili budizmu kao što ima u hrišćanstvu. To nikada nije bio Božji plan. A znate li zašto ima toliko različitih ideja? Jer mnogo ljudi ne čitaju celu reč Božju, uzimaju pojedine odeljke i prave neke mračne doktrine ili traže neke učitelje da im kažu ono što žele da čuju. Iz pojedinih odeljaka prave novu veru. To se naziva prosperitetnim propovedništvom. Ne kažu da je Isus rekao, odrekni se sebe, uzmi krst i prati mene. Takve priče se ne prodaju baš dobro. Samoodricanje, žrtvovanje, to je ono o čemu je govorio Isus. Postaraj se da se pokažeš dobar pred Bogom kao radnik koji se nema što stideti, koji pravo upravlja rečju istine. Gospod želi da ga tražimo kroz njegovu reč. Također nam kaže u 2. Petrovoj poslanici 3.16, kao što govori o ovome i u svima svojim poslanicama u kojima imaju neke stvari teške za razumeti, koje nenaučeni i neutvrđeni izvrću, kao i ostala pisma na svoju pogibelj. To moramo da imamo na umu u posljednjim danima, jer Isus je rekao, pojavit će se lažni Hristos. Da li mislite da će ti lažni Isusi citirati Bibliju? Hoće. I onda će je pogrešno citirati, a većina ljudi to neće primetiti. Mnogi misle da je rečenica Gospode pomozi našim dušama iz Biblije, ali nije. To je rekao Benjamin Franklin. Mnogi misle da poznaju Bibliju, ali je zapravo ne proučavaju. To će đavolu odgovarati u posljednjim danima. Čuo sam priču kako je jedan turista bio u Yellowstoneu i svuda su bili znakovi na kojima piše ne hranite medvede.
On je video kolonu automobila i medvede koji dolaze do prozora. To je bilo pre nekoliko godina. I jedan turista je hranio medveda i onda su pravili fotografije i posle toga je taj čovek otišao kod čuvara i pitao je: zašto turisti hrane medvede kada na znakovima piše da to ne sme? A čuvar je rekao: to je veoma opasno jer ponekad medvedi znaju da budu veoma opasni. Ako im ne date hranu, otimaju je. Ali drugi problem je što oni ne nauče da sami pronalaze hranu. I onda kada dođe zima, idemo sa viljuškarima i skupljamo njihova smrznuta tela, jer kada nema turista, oni ne umeju da se prehrane. To se isto danas dešava u svetu. Svake nedelje dobijamo mali obrok od sveštenika, ali ljudi ne proučavaju Bibliju kod kuće. Ne možete preživeti od grickalica koje povremeno dobijate. Moramo da naučimo da se sami hranimo. Pitanje broj 14. Kako da proverimo sva verska učenja i doktrine? U Delima apostolskim 17.11 piše: oni primiše reč sa svim srcem i svaki dan istraživahu po pismu je li to tako. Koliko često su istraživali? Svaki dan. Koliko molitvi znate? Naprimjer, ona: daj nam danas naš hleb svakodnevni. Koliko vas zaista brine o vašem svakodnevnom hlebu? Kada molimo tu molitvu, to je mnogo više od hrane u fizičkom smislu. Tu se u stvari radi o reči Božjoj. Hranite se njome. U Isaiji 8.20 piše: zakon i svedočanstvo tražite, a koliko ne govori tako, njemu nema zore. Ako neko izvrće reč Božju, ne nasedajte na to. Moramo strogo da se držimo onoga što piše u Svetom pismu. Pitanje broj 15 glasi: šta se desilo kada je Isus objasnio Sveto pismo dvojici svojih učenika na putu za Emaus? U Luki 24.32 piše: i oni govorahu jedan drugome: ne goreše li naše srce u nama kad nam je govorio putem i kada nam je kazivao pismo? Kada sam ranije slušao propovedi, mislio sam: sada mi više ne govori sveštenik, nego mi se sada sam Bog obraća. I osjećate kako duh govori: da, to je istina. To je ono što Bog želi da iskusimo. Pitanje 16 glasi: kada su dva učenika saznala da je Isus živ i slušala kako im objašnjava proročanstva, šta su uradila? Znate, jednom kada vam se otvori Božja reč, a to se i meni desilo kada sam bio u pećini, prvo što poželite je da kažete i drugima. Iako se smračilo i oni su bili gladni, ostavili su sve i vratili su se nazad u Jerusalim da svojim prijateljima saopšte dobru vest da je Isus živ. Sada je važnije nego ikada da se upoznamo sa rečju Božijom, jer ja verujem da mi živimo u posljednjim danima. Pre nekoliko godina John, Angie i ja smo širili evanđelje i imali smo skupove u Severnoj Kaliforniji i ja sam jedno večer držao seminar u Redingu, a sljedećeg jutra je trebalo da budem u Crescent City-u. Zato sam uzeo avion. Njih dvoje su preko volje ušli u avion sa mnom i poleteli smo. Svuda ispod je bilo samo drveće. A radio sam bio zaboravio u Crescent City-u i nisam znao gdje se nalazim. Bio sam dezorijentisan i rekao sam im da ne znam gdje se nalazimo. Rekao sam im da ću se spustiti ispod magle gdje imam vidljivost i da ću onda na kraju klanca vidjeti Crescent City i onda ćemo se prizemljiti. To je bilo veoma opasno, sa obe strane su bile planine, Angie je spavala, a John se grčevito držao za stolicu i rekao: mora da se ona onesvestila. Kada smo prošli planine, ispod nas je bio samo okean, mogli smo i do Japana da stignemo, ali nismo imali dovoljno goriva. I onda sam shvatio da moram ponovo da se vratim u oblake.
Odjednom je sve bilo belo i ništa se nije videlo. Mnogo mi je trebalo da prođem kroz oblake. Instrumenti su mi pokazivali da se okrećem i da letim na dole, iako sam ja mislio da je sve u redu. Obučavali su me da verujem instrumentima. Poslušao sam instrumente i ispravio avion i onda smo izašli iz oblaka i video sam odmah levo planinu u koju bismo udarili da nije bilo instrumenata. Prijatelji, mi moramo da pratimo reč Božiju, jedino tako ćemo preživeti. Sada će nam John nešto otpevati, a onda ćemo završiti molitvom, molit ćemo se da nam pomogne reč Božija. Koliko vas zna ovu pesmu? Postoji jedna sila na svetu koja će nas transformisati. Bog želi da nam se obraća. Biblija je ljubavno pismo Tvorca svakome od nas. On želi da mi u njegovoj reči svakodnevno tražimo njegovo lice. To je snaga koja transformiše, naročito sada, u posljednjim danima, kada ima toliko zbunjujućih glasova, potrebno nam je da sami znamo šta piše u Bibliji. Pronađite vreme za Božju reč. Da li ste spremni da kažete, Gospode, želim da shvatim? Da li je to vaša molitva? Hajde da se zajedno pomolimo. Oče na nebesima, oprosti nam što smo zapostavili ovu blagoslovenu knjigu koju si nam dao. Na čudesan način si zaštitio svoju reč koja govori o tvom sinu i o planu spasenja. Često nas ometaju neki drugi glasovi i onda zaboravljamo najvažniji glas. Molim se da budeš sa svakim od nas ovde i da nas vodi zvezda vodilja istine u tvojoj reči, u Isusovim rečima. Blagoslovi svakoga od nas, blagoslovi naš seminar. Zahvaljujemo ti se i molimo ti se u Isusovo ime. Amin. Ponovo ćemo se vidjeti večeras u 7 sati i ponovo sutra uveče. Večerašnja tema će biti figle bez slame. Dođite svi. Zapevajmo svi sada ovu pesmu. Beautiful words. Beautiful words.